Pozdrav svima ljudi, ovdje je Haris GT Games. Danas ćemo igrati Minecraft. Pokazivat ćemo kako napraviti dobar kamin. Ako to nije snimala, samo se izvinjavam. Nema veze. Nisam boga mi znao ljudi. Imam da zajedno ne radim, ali nisam boga mi ljudi znao. Teći ne može. Eto kad ljudi. Tu je moja kriška sa paštetom, ne možete je vidjeti. Ovo je Nira moja. Jesi ovo grizla? Ovo je moja. Evo ga ljudi. Kada ti krevet zelene boje. Uzmete koji bilo bloka, najljepše bilo ga uzmete. Upravo, evo sve kada izgleda. Gotovo. Ciglu da ljutam da ja nađem gdje cigla. Aha, Nira mi je pokazala da tu nije cigla. Stavljate ovako 3 bloka. Malo, ba tebi je malo, nije bog me. Jel tako ne ide? Evo da vidim. Na tom videu. Nije, meni napravno nije. Kad sam gledala onaj... Oni nešto meni pričaju da mi je mene slika, pa iha nije. Meni je ujedno video malo slika. Jer nisam uprava na ovaj. Najbolje ljudi da ovako stavite i uzmete slabe kvarce. Da ljudi, i ovo samo ovako. Ovako. I samo stavite za ugasiti u mene. Neko mi može smetaš. Ovo je tvoj. Šta ako može? Stavite iza jedan blok i tu jedan blok i tu jedan blok. I sad ćete samo da morat ćete staviti onaj, evo sam da ga nađem. Evo ovo gore. I ovako. Ne, ljudi. Čekaj, malo sam se ljudi punio, samo sad uđete, uzmete kovac. Štite ovo. Uzmete obični kvadrat blok. I Jedna kriška. Kreneš jednu. Trebaš ti još. neću, Ana, nemam prekidati video. Samo sjednu, hajde. A sad ću, bolna. Evo, Nana mi je samo govorila, ljudi. Kakav je to doručak, pojedeš jednu koju.
Evo ga ljudi, to je to što se tiče ove epizode. Ostavite like, subscribe i od mene veliki